pandemija koronavirusa teško je pogodila i taksi prevoznike. Najveću krizu su osetili prošle godine, u vreme vanrednog stanja kada je kretanje bilo svedeno na minimum. Posledice, kažu, osjećaju i danas. Obim posla je opao za oko 50%, pad se najviše osetio u noćnoj smeni, zbog čega su morali da se reorganizuju. Smanjili smo, potrebne su manje, tako da smo i mi se prema tome prilagodili. Noć uopšte ne radimo, što je smešno, taksi služba koja ne radi noću, to vam pameti, to nigde na svetu nema, ali eto, mi smo prinuđeni da ne radimo jer nemamo šta da tu sedimo i trošimo gorivo. Pa oseti se prilično, pogotovo u noćnim časovima, s obzirom da ne rade lokali, ne rade restorani, tako i mi jednostavno, ali dobro, prilagođavamo se s obzirom da optimalan broj vozila koji mi imamo, a imamo, znači pokušavamo da prilagodimo obim posla i nadopunjavamo se, jednostavno prilagođavamo se situaciji. Kako navode iz taksi udruženja, dodatni izazov predstavljalo je prilagođavanje epidemiološkim merama. Vozila dezinfikuju posle svake vožnje, nose maske, a putnicima preporučuju da sede na zadnjem sedištu. Iako su u početku pandemije Subotičani izbegavali vožnju taksijem zbog straha da se ne zaraze, pridržavanje propisanih mera uticalo je da se osjećaju sigurnije. U početku sam ja imao malo strah vožnje taksijem, tako da sam izbegavao, a posle toga smo i na radnom mestu imali fleksibilno, kako da kažem, mogli smo da radimo i od kuće i na poslu, tako da mi se zapravo i smanjila ta potreba korišćenja taksija. Kad je počela korona, ja sam manje se vozio taksijem zato što sam se plašio više da ću da se prehladim od drugih ljudi i ko zna koje sve sede u taksiju i nisam baš imao mnogo volje i želje da se vozim taksijem i uglavnom pretežno sam onda gledao da idem biciklom ili tako nešto, čak i ako je hladno vreme ili kiše ili tako nešto. Međutim, evo kako je vreme sada prošlo, oteklo ovo, sad sve manje i manje se plašim od ove korone i to, pa vozim se više taksijem. Iako je trenutno situacija bolja nego što je bila, promet je znatno manji nego prethodnih godina, a dodatne probleme, pored smanjenog obima posla, stvaraju i visoki troškovi. Možda se u nekim momentima može učiniti da je sve u redu, međutim, kada pogledamo na mesečnom nivou, onda se vidi da je to u stvari se smanjilo i na polovinu prihoda. Prometa, ne samo prihoda, što je prilično naporno izdržati sa obzirom na povećanje troškova života i troškova samog poslovanja. Nadu da će se broj vožnji povećati taksistima donosi leto kada se ljudi više kreću. Takođe, uzdaju se da će i proces imunizacije doneti očekivane rezultate, a sa njima i veći broj putnika.